bacate papera u smeru gde je kretno. Provajte. Prvo krenete telom, znači ne rukama, ruke držite telom. Vaše telo radi ove pute. I u tom momentu se ostvari elastična napetost u njegovim rukama, kao vama. Znači, praktično pojačate njegovo usmerenje kroz ruke ka štapu. I u tom momentu ova ruka stoji kao centar klackalice, a ovaj kraj ode gore. Znači, još jedan gledajte. Odavde, ovo da vidite, i kad osetite da se ostvarila ta napetost, ovaj kraj ode gore. Koliko god on ovo čvrsto držao, probaj da me spreči da taj kraj ode gore. Znači, kada uradite ovo, bez ikakvih problema ovaj kraj ide gore. Ovo, probajte to, ajde. Ovako, ovo sve stoji, a ovaj kraj sad ide dole sa vašim kolenima. Da li vidite, kad je ovo otišlo gore, on stoji u luku na unazad. Znači, da je prešteno. Ovo. Druga strana. Odavde. Ovo. Ajde. Kada dovedete u taj luk, jer ako ga ne dovedete u taj luk, ako on će da vas ide brže. Ako partner dolazi brže da uhvati štap, on će da vas protrči ovako. Ne možete da kontrolišete njegovo kretanje u horizontalnoj ravni. Znači, jedini način da ga sprečite da protrči je da u ovoj poziciji odete gore. Da li vidite? Odavde ostavite ruke i krene telo. I onda zabodete na vašu liniju. Ne na partnerovu liniju, nego na vašu liniju. Gledajte. Znači, odavde, izmestite. Znači, ovo, na vašu liniju. Na vašu liniju. I pošto pada u napred, idete u napred, korak i promen. Znači, još jedan vrte. Odavde. Projekt. Gledajte tako da i vi i štap budete što bliže partneru. Tako da je sasvim moguće da u ovoj poziciji štap se i nasloni na partnera. Znači, ovako na partneru u ruku i to. Tako da, pošto se nalazite ovde, kada vaše telo krene i kada ova ruka krene, ovo... Znači, ovo kako stoji ovako, ja sam sad izmakao telo da vidite šta se dešava, ovo ga izbacuje iz ravnoteže. Gledajte, kada uradite ovo, ako on ne drži dobro, izbacujete ga, vidite, iz ravnoteže sada. Evo, lepo, gdje strana? Ne vidite. Znači, odavde ovo. I sad, pošto on ide na moju liniju, on se naslanja ka meni, da li vidite, on se krivi ka meni. Znači, u ovoj poziciji on se krivi ka meni. Za moje telo kad krene. Pokret i kad vaše telo krene sa vašom nogom, znači cela ova strana otvara ovako i telo ide u napred. Znači kada uradite ovo, kad padne pušar pada, još mu dodajte ovako na kraju i zabodite. Znači gledajte, odavde, izmestite. Znači kada uradite ovo, i ovo, sad zabodite ovde ispred vas, tu zabodite, ne tamo, tu. Ovako, gledajte. Idete u njega, propustite i uradite sve ovo. Znači odavde, u njega. Znači, vi uradite ovakav pokret i štap vam stoji ovako na tamo i onda je logično da pokušavate tu da bacite partnera, a partner vam tu stoji, to je njegova linija.
Ne možete tu ga baciti jer on stoji stabilno, hoda po toj liniji. Vi morate odavde da ovaj kraj štapa, pošto da mrdate donji, zadnji kraj štapa, on se direktno reflektuje na prednji kraj štapa, tako da prednji kraj štapa ide suprotno od onoga što radite ovim zadnjim krajem. To znači odavde ne možete ovako da držite i da bacite partner. Znači ne možete da uradite ovo, da ovo stoji ovdje i sada odatle ne možete vratiti na svoju liniju, a ne možete ga baciti ni na njegovu liniju. Možda možete tamo da ga bacite, ali sad ne bi ulazio u bacanje tamo. To znači da u ovoj poziciji pre bacanja ovaj kraj štapa mora da ode tamo da bi ovaj kraj štapa otišao ovamo. Da li vidite? Tako da u ovoj poziciji je ovo, on je sad na mojoj liniji. Ja ga bacam na moju liniju. Evo, druga strana. Znači, ovaj kraj štapa mora krenuti ka njegovoj liniji, da bi ovaj kraj štapa krenuo ka mojoj liniji. I onda je bacio. Probajte. Evo, odgovora o ovoj tehnici, kad partner hvata, kad tate dori jel te moći sa dve ruke za jednu ruku, je bento kogu nage, ovako. Hvata odgovara ruci koja je zadnja na kraju štapa, tako da sad probajte, jednom uradite štapom, pa uradite rukom, pa uradite štapom, na drugu stranu pa uradite rukom. Trajte.